Hello, veliki pozdrav svima i dobrodošli u moj novi Sims Mas. Danas nastavljamo tamo gdje smo stali i ono što moram da vam pokažem jeste totalno kretensko i da im je ovo ostalo gore. Znači, ja ne verujem koliki su kreteni, ovi moji Sims Masi novi, ali ona seri tako i ne gleda ni u TV ni ništa. Bukvalno mi nije jasno što se ovdje dešava, ali ajde. Evo sad je upalila TV. Wow, kakav uspeh. Evo i on je došao. Okej, hello, hello, draga moja devojko. Zdravo, Hey babe, zdravo, jesu zdravo, li handmade? zdravo. Inače, moram da odgovorim na pitanja koje su se često nalazila u komentarima, a to su napravi malo veći prostor, da oni imaju psa, kako ćeš kad budu imali decu i ne znam ti ništa. Ovaj serijal je bez dece, bez pasa, bez ičega, samo njih dvoje. Tako da, ako mi bude trebao prostor, to će biti zbog teretane, zbog ne znam ti ni ja čega. Biljke, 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 biljke. Ovo ne mogu da zalijem. O, mogu da pokupim ovo. Ajde, on je otišao da pokupi. Nema veze. Zašto ne, ne, gardening skill. Dobro, to je to. Šta smo dobili? Dobili smo spanać. Spanać, spanać, spanać. Ekstra. On ide na posao za 9 sati. Može da piše šale, da vežba muziku, može da malo vežba pevanje. Što ona ne, šta fali? Ona nema nikakvu karijeru. Ona jedino što može da radi jeste da slika. Ajde, možemo da nastavimo moje slikanje. Opet je ostavila gore. Mislim da ću obrišem ovo sve od gore, zato što je ubagovano sve. Ali dobro. Ovako, on peva, ona će da slika, ovdje joj je toplo. Mogla bi da ide malo na trčanje, da drži svoju formu i sve. Ovdje mogu da pecaju, ja mislim da mogu da pecaju, mogu. Ovdje imaju kao talasi i sve. Oni odavde mogu da pecaju i tu mogu da nađu neke ribe za spremanje hrane i sve. Tako da mislim da će to da ode u nekom momentu. Za sada živi u svojoj maloj slatkoj kućici koja je preslatka. Idemo ovako, ona je napravila svoj crtež, prodaj kolektoru jer ćeš da budeš bogata, poznata. Landscape, tako je, bravo, sve pravimo, paint 5 sati, start painting, start 3 paintings while inspired, zašto da ne. Gde je on? Da li je smoren od svog pevanja? O, nije baš oduševljen ni sam sobstvenim pevanjem. Neka, ko zna zašto će nam biti potrebno. Možda će mu ljudi kasnije udeljivati novac i sve. Voting is almost over. O, moramo da glasamo. Ne moramo da glasamo. Prodat ćemo kolektoru i moramo da započnemo još jednu sliku dok smo inspirisani. I moramo da slikamo 5 sati ukupno. Tako da mislim da će to biti dobro. Posle će ona da ide malo na trčanje i sve da se ne bi ugojila. Sad za vreme praznika to je katastrofa. Jao, nikada neće pasti sneg. Nikada nam neće pasti sneg. Kao i ovdje u Srbiji isto. Nikada nema snega. Mislim da će se smoriti. Kakve su ovo leteće mačke? Ovo je užas. Mislim, ona. Leteća mačka i ne znam šta god da je. Prodat ćemo kolektoru. I start. Čekaj, čekaj, start 3 paintings while inspired, evo figure painting i to je to, 75, ekstra. Osvajamo naše aspirations-e, a on? Idemo se u WC, ajde, ajde, hitno u WC, dosta, ne moraš da pevaš više. Njemu treba da napravimo fabrikator i da reciklira stvari 5 puta, užas. Bess nas zove, jo, to je ova, ajde, ovog puta, ajde, daćemo Bess 1000 simoleonca. Daćemo bez 1000 simoleonca da vidimo što će se desiti u prošlom serijalu. Eco Master Challenge-a nismo imali toliko novca da bismo mogli da raspolažemo tek tako da dajemo bez koliko ona želi. Ajde ovako, on posle može da jede leftovers-e. A ona može da, čekaj, ako je naslikala ovo sve, može da proda. I može da ide na trčanje. Ajde, ide na trčanje. Go jogging, ide da trčiš. Go jogging. Tako, ide trči okolo, ona je sada, ljudi je prepoznaju otprilike, trči kroz kuću. Ova kuća nije po feng shuiju, definitivno, ali neka ide malo po ostrvu, što da ne. Definitivno će joj zatrebati, on će uskoro na posao, sigurno, tamo dok jede i sve. A ona, lepo joj je ovako, malo da trči, malo do komšije, kad ga već špionira sa terase. Možemo da vidimo što radi, o, možemo da pecamo, fishing.
Evo, malo kod komšije ima više riba. Pogledajte kako iskaču ribe. Vidite ovu šarenu ribu. Vidite ova riba koščica. Nadam se da tu ribu ne znam, da možemo da je upecamo. Ovako, da vidimo koliko ovdje imamo za 2 sata ide na posao. Dobro. Nadam se da će brzo da ode na posao. Gleda TV. Ja ne znam zašto stavljaju ovo gore. Ja mislim da će ovo gore da obrišem. Znači, toliko me nervira sada. Eto, toliko me nervira. Ove skakavce. Možemo da pokupimo biofuel. Možemo da pokupimo gorivo. Kada ona ispeca sve, ajde idemo da pokupi gorivo. Ovo ne treba ništa se zalije, a ovdje želim da napravim tipa paradajz. Neću magične biljke, želim povrće, želim paradajz. I tipa želim da otvorim ovako, gdje mi je ovo? Open. Želim paradajz. Dobro, onda malo peca, šta? O, Bernardo nam je otišao na posao. Onda, ne, nije baš... Aha, tu crafty, ne mogu ništa da upecam ovdje. Ali ajde, idemo da pokupimo gorivo od naših skakavaca. I jesmo otvorili sve što nam je bilo potrebno. Čekaj, gdje su mi moje semenke? Rekla sam da ih otvorimo. Rekla da je kupila semenke i nije ih otvorila, ne razumem. Čekaj, stoj tu, hoću da otvoriš... Šta je ovo? Pečurke, ajde. Možemo da napravimo pečurke, šta ima veze. Ajde, posadi pečurku. O, glasanje je zatvoreno. Opet sam zaboravila da glasam. Zali pečurku. Zali pečurku. Ne treba više ništa da se zalije. Dobro. Bond with bees. Čekaj. Change into... Tako. Šta su... collect bees walks. Ajde. O, stick to covers. Šta god. Ajde, ako pčele pokušaju da me napadnu... Šta? Ne. Bond with bees. O, mislim da će me napasti. Ne, zašto je skinula? Ne, napašće me pčele. Ja, ako me ujedu pčele polud... Znala sam da će da ujedu. Ovo nije baš prošlo najbolje. Nije baš prošlo kako smo se nadali, ali dobro. Idem da se kupam. Ko si ti? Ne moraš. Ne želim da se družim ni sa kim. Znači, napale su me pčele. Mogu da upgradujem. Interesantno. Želim da napravim hranicu neku, zanimljivu hranicu. Da imamo kad nam mužić dođe s posla. Imamo pčelinji mozak. Možemo da napravimo... O, sveće možemo da pravimo. Mogu i da ga prodam za 16. Ali mislim da će više zaraditi ako napravim i ono za vosak i sve. E tako, jedi. Možeš da gledaš neku zanimljivu seriju. Evo, gledaj film. Šta ti fali, gledaj film. Udobnosti vatrice, meni je to nešto najlepše za praznike, da sedite tako i da gledate neki zanimljiv film, dok ste onako ušuškani. A i veliki pozdrav naravno za sve koji gledaju Simsmas dok jedu kokice. Iako Simsmas još nije pravi Simsmas jer nema snijega, želim snijeg. Pa možeš da sediš i da gledaš, evo stavit ćemo ovo da on može da jede kasnije. Ajde gledaj, odgledaj film pa ćeš ići u WC. Ja se iskreno nadam da je on, ne, nisam kliknula work hard na njega. Zato što je mogao da dobiju napređenje. Ajde, u WC i na spavanje. Up, hap, hup, hap. Stigao je, 240 je samo zaradio, toliko ona zaradio jedne svoje slike. Ali nema veze, može i onda spava. Tako, lepo, romantikica. Inače, neko je napisao u fazonu da Deda Mraz neće moći da se popne gore. Ne brinite se ništa, moći će se popne gore. Ide na posao tek za 3 dana, znači tako tačno sam propustila priliku da dobiju napređenje. Dobro jutro, on može u WC i tamo da jede. Ona bi mogla da ode na pecanje, ali na ovu njihovu obalu. Iako je mrak, verujem da su ribe okej s tim. Mislim da će ovdje upet pre, ovdje nema onih šarenih ribica i svega, tako da mislim da će pre upecati nešto. Jeste! Divno! Tako se lijepo čuje, ja ove godine nisam mogla da ide na more i sad mi se tako ide na more. Evo, dočekala je jutro, bukvalno izlazak sunca pored mora, dok talasi udaraju u obalu i sve, znači fenomenalno. Mogla je da upali vatricu. Šta je ovo? Zabranjeni žbunjevi. I onda žbun. Hehe. E, pa mogli bi oni malo da se Ajde, nismo se voleli. Ajde, u žbunju. Ajde, malo, njuš. To je malo entuzijazam, malo... Malo avantura, malo svega pomalo. Ajde ovako da napravimo. Čekaj da vidimo šta nam je zadatak. To collector or art gallery, moram 3 paintingsa da pošaljem. O, nije napravio nikakav project. Njemu ćemo da napravimo... Imamo Storno More Home Fabricator. Čekaj, ajde da stavimo to, možda se njemu to, možda to hoće. Ajde da vidimo.
Fabricate, da kupimo svega pomalo, što da ne. A, ovo su boje. Fabricate, a, moram da recikliram. Oh, mislim da će pre potrošiti pare nego da, da stignem do svega što mi treba. Gdje mi je onaj recycler? E, imamo recycler, neka reciklira španač. To je spanač. Ne, spanač. 1, 2, 3, ajde, idi recikliraj. Znam da jedva čekaš da recikliraš. Eto, uzeo je to. I da li sada možeš da fabrikatuješ? Ne možeš. Gdje mogu da vidim koliko stvari imam? A, ovdje mogu da vidim sve koliko imam. Dobro, dobro. Recikliranje će definitivno biti, vidim ja. E, možemo i da recikliramo i ovo. O, ovo mogu da stavim u inventory. I ovo mogu da stavim u inventory. I onda i to mogu da recikliram. Grilled cheese, cereal, mushroom. Ajde, sve recikliraj. Odlično. Dobro, kasnije će moći da pravi svašta nešto. Mogao bi stvarno da skuplja neke stvari okolo i da sve reciklira. Ako pokupim lišće, da li to mogu da recikliram? Ne mogu da skupljam lišće, a zašto ne mogu da skupljam lišće? Pa koliko lišće ima? Nema veze, dobro, kupili smo ovaj fabrikator, imamo našu farmicu, imamo svašta nešto, produžili smo cijelu ovu našu kuću. Tako da imamo stvarno svašta nešto, on voli da reciklira, apsolutno iz onih priča koje sam ga napravila, ono, ne bih ni pomislila da treba da reciklira. Tako da ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Video je veoma interesantan i veoma spontan. Dosta toga smo saznali od njima. U svakom slučaju to bi bilo to, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Ne smeši se i uradi sve što ti srce poželi.